Jutro i vlogovi su se vratili, doduše više nije jutro s obzirom da je skoro pola dva. Lola naravno laje, ja sam upravo završila snimanje favorites videa, čekam mamu da dođe da mi čeka outfit, postal me oko mrzina se odmačim. Završila sam editovanje, video se uploaduje, nadam se da će biti to večeras online pa da možemo da krenemo od prvog, a ne od drugog. Kao što rekao, vlogovi su se vratili, ovog meseca svaki dan snimamo videe. I prestani da laješ, najlepše bih te zamolila. Tako da vidimo se kasnije. Ćao! Evo me sa mamom u kolima, idemo da se slikamo. Stavila sam video sa uploada, trebalo bi da bude gotovo za neki sat vremena. Idem sada da se slikam, vraćam se kući da se presvučem, idem nešto do servisa, ne radi mi plovak za gorivo iz nekog razloga. I posle ću da vidim gde ću i šta ću. Ćao, mama! Ćao! Ja sam tata i Ratko smo tata od auta. A ko drugi? Da neću možda ja? Pa šta da ti radim? Menjamo ulje, pošto je stalno sve... Sve palinke, što je sve što pali na auto. Sve što sam ja zeznula. A što mi plovak ne radi? Mene ulje ne zanima, mene plovak zanima. Šti normalno ulje ti stane? Nisu uspjeli da mi poprave taj plovak ili šta god, ajmo da ga nosim u verano, da ga stave na kompjuter i nemam pojma, nisam razumela pola toga, ne razumem sam to. Tako da sad idem da sipam pun rezervoar da bi znala da je pun i onda ću svako jutro da ga dosipam do kraja. Dok se ne smijelim da odvezem auto, odnosno da ga mama ne odvede jer ja s mojim kolima stvarno to sve mama njima radi. Tako da idem sada to da završim. Bila sam do Delta, međutim tamo mi je nešto bilo hladno. Sad sam izašla napolje. Tako da idem sada sipam gorivo. Možda se posle vidim sa drugaricom nešto u letu, u trku između njenih nekih obaveza. I onda ću najverovatnije da idem kući da editujem drugi video. I da, to je to za sada. Evo došli smo do Avale da kupimo neko cveće. Jaj, došli smo u rasadnik da kupimo cveće za terasu. Ćao! Znaš što je ona mene natjerala? Šta mama? To se nama ne slaže ni još. Pa ne znam, prelepo je. Joj bože, s kim ja živim. Eto nije. Jel to pi? Ne, nije. Ne, nije. Ovo mi je lepo, ova boja, ali vidiš da te boje nema mnogo. I što su sve ove tamnije? Jel vidiš? Čekaj. Pa našli to što smo tražili, treba da dobijem valjda do petka. Sad ćemo u kući. Da ćemo da večeramo. Pa ja sam malo pre jela. Jo, ja bi nešto lepo večerala. Šta? Pa ne znam, nešto baš lepo bi večerala. Pa još imamo nešto kupimo. Pa da. Pa ajmo onda. Eto, promjena plana, idemo do Maxija ili negdje da kupimo nešto da jedemo. Jo, ja bih kupila kad bi nešto bilo neke male kozice, pa da ih ispećemo u redu. Joj, nešto mi se to ne jede. Što? Nast. Ne znam. Mislim ću šta mi se jede do Maxija. Evo nas u Veru, došli smo da pokupujemo šta ćemo da jedemo. Ne znam šta mi se jede, generalno nisam ni gladna, ali kao ajde. Pa ništa, evo kupujemo sad šta kupujemo. I tako nešto ti spavalo? Meni si spavalo. Ali potpuno sam mrtva. Otpila sam neko novo piće, mogu mi se svidjeti. Sam popila celu flašicu za sekund i pa izučinim dozvam još. Jer je jako lepo. Nešto limona, ja volim te. Da nisu gazirane, da nije ni limonada, nego taj neki konzervans. Nema pojma, ja sam luda što se toga tiče, gdje je sad? Ima još jedna. Nema. Nema ni jedna. Ne sviđa mi se ovo, možda ima u nekom frižideru. Nema više one limonadice. Ajde uzim malo vodice, pa ću tu prelazim. Oplakaću. Uzmi rosu, ceo paket. Konačno kući. Prije, snijem video. Bila sam u Dabudu na večeri sa Biljanom Tipsarevicom, Jelicom Opačić
i sa još nekim drugaricama, tako da vam to nisam snimala jer, mislim, ne želim da snimam devojke koje neće da se snimaju i mislim, koje jednostavno ne žele taj spotlight, tako da vam to nisam snimala. Evo sad sam došla kući, ovdje mi je nešto izašlo užasno. Idem da editujem video i da spavam, ustajem rano, tako da sad je nekih 12:15, ljubim vas puno i laku noć, ćao! Jutro! Malo prije sam se probudila, istuširala, došla sebi, ubacila post, izbacila video. Trebam da idem da sredim sa drugaricom u Delti, međutim, hoću to prvo da snimim video prije toga. Još sam nešto htjela da vam kažem. Sutra mi dolazi neka televizija da radimo intervju, pa mi je tu žena što sprema stan. Tako da damo, ne mogu da snimam video, možda ću uspjeti i ovdje. Evo sad će mama doleti u sobu, čujem je. Mama! Da? Čujem te! Pa ispred. I da, ne ideš nigde, nego ja snimam video i kažem da te čujem. Aha, sorry. I da, vidimo se kasnije. Ćao! Evo me, došla sam do Delta, ko sam i djeci, moram da se isfeniram hitno. Došla sam da kupim nešto u Sephora, imam sastanak sada, odnosno čekam ženu da dođe. Čekam mamu da dođe takođe. I... čekam se to sad, jao, ja ne verujem, čekajte, gledajte ovo. Lola na duksu. Idemo probam. Sastanak zvani šminkanje. Pa dobro. Da? U kolima, brzinski sam se presvukla, idem da se slikam. Mama je negdje u kolima iza mene. Treba se i s Milicom Opačić, treba me zove. Da uzme stvari da se slikam. Treba da... treba se feneram, samo što mi frizerka što ih nije zvala. Treba da... ne znam, vidjet ću. Ništa, još ne znam, sad idem da se fotkam i to je to. Naravno, pukla mi je baterija, bila sam da lepe da uzmem stvari za slikanje. Evo, tu je sve. Sad idem sa Milicom Opačić i sa... sa Milicom Opačić, sa Danielom, ne znam koja je još tamo. Na ručak, poslije idem do Miličinog ateljeja, da uzmem njene stvari. I još sam nešto posle trebalo da odradim, nema pojma ko sam i jeziva. Frizerka me još nije zvala, što uopšte nije cool, mislim to nije moja frizerka, nego neka tamo u kraju u Belvilu koja ume da me isfanira. I da, toliko za sada. I naravno da mi je baterija opet pukla, evo sad sam sve završila, malo smo zasele u Smokvici. Onda smo otišla kod Milice u hotelje po stvari, sad idem kući da operem kosu. Treba nešto da još pozavršavam po kući i onda ću da idem na piće sa drugaricama oko 9:30. Tako da to je bio plan za danas i to je to. Vidimo se kasnije. I evo me kući, oprala sam kosu, morala sam i samo da je kovrđam. Nešto sam se kao i došminkala. Samo još nešto da tu po kući poredim i idem u Dijagonalu na večeru s drugaricama. I to bi manje više bilo to za danas. Ali javljam vam se najverovatnije iz Dijagonale. Ćao! Definitivno moram da se vratim u snimanje videa jer potpuno zaboravim da snimam određene stvari. Bila sam u Dijagonali, onda sam bila u Radosti, odvezla drugaricu kući i evo sad sam došla kući, mrtva sam umorna. I stižu mi neke poruke. Tako da, toliko od mene za danas. Mislim da će biti dva spojena videa. I ljubim vas puno. Ćao! Kad je srkeće i da smuda, neka na 300 strana krene, samo nekuda se za me. Noćas, moje Alcatraz.
zidovi su ovi moji izgubljeni sobi. Za mene kazaljke sve nikad ne poklope. Noćas ne misliš na mene, u svemu ovom sama ostaje. Sani malo još ti je kraj, u moje ime ljubav ti ne ubijaj. Hajde ostani i budi jak, vremenom se naviknu i oči na mrak. Bio neke plovim o tom, na našem brodu putopina ima vrsto. A preživjet ćemo ovo mi, ako posluniš od mene malo ljubavi.